sad. E sad ne znam da li ćete prepoznati odmah. Anica Milenković nakon 16 godina ponovo je došla u Srbiju nakon duge pauze. Anice, stvarno mi je drago što te vidim i nekako odmah se evociraju neke lepe uspomene i počeo od tvoje prve pesme na Lančiću pa nadalje. I meni je drago što sam ovde posle toliko godina, mada nekako, kako bih ti rekla, sve mi je novo, a opet sve staro. I sve je isto, opet nije. A i sve se promenilo umeću vremenu. Ne znam, si mi? Kako ti se sad čini estrada kad si došla, da si pratila tamo naše pevače? Jesam, pratila sam i u toku sam svega. Međutim, sad kad sam došla nisam mogla da se vidim sa dosta kolega, ali sam se videla sa onima koji su mi baš dragi, koji su izdvojili vreme. Estrada kao estrada, pa šta znam, puno dobrih pevača, ima mladih, puno kvalitetnih pevača koje ja volim da slušam. I da gledam i meni je drago kad vidim da su mlađe osobe uspjele, ali dosta toga ima i što mi se ne sviđa, ali bože moj, mislim, svako radi onako kako treba, ja sam već koliko godina van svega ovoga, tako da sam posmatrač i kao posmatrač vidim razliku, veliku razliku od ranije i od kako sam ja počinjala pre 33 godina i sad. Ko ti se javio od kolega? Lepa, Seka, DJ Krmak, Ćira, Slavko Stefanović, ali do duše mi smo, on je znao da će doći isto kao je Lepa. Mnogi nisu, ali većina njih, ni ja, većini se nisam ni ja javila, iskreno. Jer je malo, jako malo vremena posle toliko godina i da. Prvo mi bio prioritet da vidim svoju familiju i da uradim stvari zbog koje sam najviše došla. Jel bilo emotivno kad si došla, posle 16 godina, kad si videla sve te ljude? Kako nije, pogotovo moje sestre. A jel ima neko koga, nažalost, nisi uspela da dočeka? Dakle, nije uspela te dočeka? Ima. Ima, ne zato što nisu htjeli, već zato što nisu više sa nama. Pa da, oto. Počeo od moje bake i deke koji su mene i moje sestre odhranili, pa moje majke i tako. Dobro, sad si srećna zato što si ovde među svojima, što se kaže, i mi smo srećni što te vidimo. U jeku svoje popularnosti napuštaš Srbiju zbog porodice, odlaziš daleko. Da, odlazim u Gineju, svesno zmijanac, rađam čerku, pa posle toga sina. Tako da sam, mnogi mi kažu da sam napravila pogrešan potez, ali ja ne mislim tako, ja mislim da sam napravila onako kako treba da bude. Jer ipak imati decu je nešto najvrednije u svakom čoveku. Tako u svakom, je. U životu svakog čoveka u stvari. Tako da, malo prije sam mi pitao da li mi je žao, moram da se osvrnem na to. Nije. Fali meni muzika, ali meni muzike ne manjka. Ja pevam i u Americi, ima naših ljudi, i svadbe, i festivali. Ali mi je puno srce zato što sam svih ovih 15 godina, koliko me je čerka stara i sin 14, bila sa njima dok su odrastali. To je nešto što mi je najvažnije. Reci mi, jel ti se javio neko od kolega i dok si bila tamo? Jesi Lepa, setio? Da, ima njih parove koje sam nabila. A ili ima neko ko te razočarao kod ti se? Tu je i Ćana, sa Ćanom sam, Sanja Maletić i sa njom sam u kontaktu, Tina Ivanović, Nataša Đurđević. Ima dosta njih koji su se javili, a sa kojima se nisam mogla vidjeti zato što su oni zauzeti, a i moje vreme je kratko. A da li ima neko ko me je razočarao? Velika lista, veruj mi. Velika lista. Jesu se pravili da te ne znaju, da ne mogu da se sete neki, znam da vole tako neke javne ličnosti da glume, da su zaboravili, pa kao ne mogu nešto da se sete? Mogu oni da se sete, to se nije desilo, ali desilo se da se posle par godina jednostavno prestale se javljali i kad sam ja izdala 2018. da, pesmu posle toliko godina, nemoj o njemu, e onda su naprasno počeli se javljati i pitaju ženo pa jesi ti živa, a na primjer na Facebooku smo prijatelji i sve. Ali bože moj, koga nema, kako kažu, daleko doći daleko od srca, ja u to ne verujem, da. Nije u prijateljstvu, ni u ljubavi, ako vas neko stvarno voli, poštuje, gde god da ste, to prijateljstvo i poštovanje ostaje. Muškarci su ludali za tobom. Sećam se kad si se pojavila na toj sceni Granda, kako si prosto plenila. Bila si mlada, koliko si imala godine? Na
Grandu, ako misliš na Sad ili nikad... Tako je, Sad ili nikad meni ruku daj. Pa to je bilo 2004. godine, a sad je 2024. znači 20 godina. 20 godina. Eto, ja sam tad bio dete poprilično mali, ali se sećam toga jako. I zanima me, kako danas izgleda tvoj život? Kad Miran. Si preko? Normalan. Kao i kod svakog čovjeka. U kojem si gradu, tačno? Ja sam bila na Floridi, sad sam trenutno u St. Louisu, ali se vraćam na Floridu. U braku si? Nisam. Nisi? Nisam. Imam dvoje dece. Moj život je kao i život svakog čovjeka koji radi, normalno sa familijom. I nekako sam se ušuškala tu. Tako da mi sve ovo sad ovde nekako brzo i sve odjednom vratilo mi uspomene, ali... Isto tako sam i poželela iskreno da se vratim i da sednem sa svojom decom i da nastavimo život onako kako smo živjeli. Kako je išao, ajde, kako je išao onaj čuveni stih, kupio Milančić pa mi je rekao i dan danas se priča o toj pesmi, o tom spotu, ti si imala samo 13 godina u to vreme kada si to snimila. Samo 13, da. A nekako je ostalo za ceo život da se pamti. Što je meni jako drago, ja sam srećna zbog toga, jer u ono vreme... je svaki pevač bio srećen kad ostavi za sebe neku pesmu koja je stvarno veliki hit i posle 33 godine se peva. To je, kako bi neko rekao, pesma koja vremenom ne stari, već se sve više i više sluša, čini mi se. Tako da? Je. Kad ćeš ponovo u Srbiju? Hoćeš li i dalje praviti ove pauze po 16 godina ili već sledećeg leta stižeš? Sledećeg leta sam opet ovde, deca idu u školu, normalno i ja moram da budem sa njima tamo, ali sledećeg leta ću doći na druge. A zašto je napravljena pauza od 16 godina da ne dođeš? Zbog dece, pogotovo zbog mog sina, zato što je on prošao kroz operaciju i terapije, za one koji znaju, većina zna, mnogi ne znaju, on je rođen bez sluha i onda je... proces bio i da počne da sluša i da počne da priča. Bogu dragom hvala, sad priča i svađa se sa mnom. I onda nisam žurila. Jednostavno, da sam se vratila ranije, možda bi, ono što ja kažem, ušla u ovu kolotečinu i onda bi manje vremena provela sa njima, a ja to nisam htjela. Tako posvetila si se da... Ono što ja stalno kažem, sve se dešava sa razlogom i sve što se desi u životu svakog čoveka ima razlog zašto. I ja ne tražim razlog zašto se kod mene u životu desilo, ali sam srećna što je sve išlo nekim svojim tokom. Bez obzira da li je bilo lepo, da li je bilo teško, moje deca su zdrava. Ja sam super, srećni smo i ja sam mirna. I veliki si borac. Pa nisam samo ja. Nisam samo ja. Moram da ti kažem iskreno, kad čujem to za, na primer, za javne ličnosti, toliko ljudi sam upoznala koji žive normalnim životom, koji su daleko od javnog sveta, ali su mnogo veći borci od mene i od većine ljudi. Svi se mi borimo na neki način. Samo je nekome ta borba teža, a nekome lakša. Tako je, kako ko je umezna. Hvala ti najlepše, stvarno mi je drago što smo se vidjeli i Bože zdravlja, vidimo se ponovo i želim ti da se vratiš na muzičku scenu onako što se kaže u velikom stilu i nemoj da praviš više ove velike pauze. Hvala ti, polako, sad ćemo polako, na te nane. Tako je.